Sad radimo peti zadatak iz kolaboracije iz zbirke. Da vidimo šta imamo u petom zadatku. Kaže, izdavanje Euro 26 kartice studentima se obavlja na sledeći način. Imamo nekog studenta, službenika, menadžera, fakultet i službu za izdavanje kartice. Da vidimo šta kaže. Student popunjava zahtev za izdavanje kartice i predaje zahtev ovlašćenom službeniku na fakultetu. Dobro. Znači, student popunjava. Zašto je ovo je gateway ovde, vidjet ćemo kasnije, ali za sad zamislite ko da nema tog gatewaya. Znači, vrši se popunjavanje zahteva, predaje se taj zahtev, službenik prihvata taj zahtev, obrađuje ga i da vidimo šta dalje se dešava. On paralelno proverava ispravnost zahteva i podatke studenta. Dobro. Znači imamo ovaj paralelni gateway, provera ispravnosti zahteva i provera podataka studenta. I zašto su sad ova dva gatewaya ovde? Da imamo šta kažu u zadatku. Ukoliko zahtev nije dobro popunjen, on se vraća studentu na ponovno popunjavanje. Ako je student stariji od 26 godina, službenik zahtev odbija, čime se proces završava. Dobro. Ajde da vidimo šta. Znači, kod provere podataka, ovde imamo gateway i pitanje da li je student stariji od 26. Evo, sad ovde nisam napisao da, ali evo. Ukoliko jeste stariji od 26, dolazi do kraja procesa, ćao. Nema više ništa da se izvršava. Ukoliko nije, nastavlja se dalje. Kod provere ispravnosti, da li je zahtev dobro popunjen, ukoliko nije, onda je rekao da šaljemo zahtev na dopunu. I ovde sad, kada smo predali zahtev, po defaultu znamo da će ovde biti neki prijemi, nekih rešenja i tako dalje, zahteva i tome slično, stoga smo ovde stavili event-based gateway i kad smo poslali zahtev na dopunu, dolazi do prijema loše popunjenog zahteva od strane studenta i to se dalje ponovo šalje na popunjavanje. Znači, ponovo se izvršava to neko popunjavanje zahteva da se to ponovo bolje malo popuni i zato je ovde ovaj gateway, zato što ovde sada može da se desi da je do popunjavanja zahteva došlo iz samog starta, znači ovaj gateway recimo propusti ovu granu kod ove bele tačke, ili da je došlo iz prijema loše popunjenog zahteva, pa ponovo u popunjavanje ulazi. Ovde ne bi bila po meni ni greška da se stavi onaj sa X-om, ali ja više volim ovde da stavim ovaj ekskluzivni gateway. Sa X-om više koristimo kada imamo neka dobro definisana pitanja, da imamo tačno da, ne i tako dalje. A ovde nemamo nikakav naziv, tako da samo stavimo ovaj sa krugom. E sad, šta je u slučaju ovih grana ne i da ovde? Ukoliko jeste dobro popunjen i ukoliko student mlađi od 26 godina, spajaju se sada u opet paralelni gateway, znači to vam je kao onaj fork, to smo već rekli milion puta, i kažeš šalje se menadžeru dalje. Da vidimo šta je tačno rečeno u zahtevu. Službenik šalje zahtev menadžeru. Menadžer za izdavanje kartice u centrali proverava podatke i ako nešto nije u redu ili student već ima karticu, odbija zahtev i obaveštava službenika čime se proces završava. Službenik obaveštava studenta o odbijenom zahtevu. Dobro, da vidimo šta sam ja tu ovde uradio. Znači, šalje se menadžeru. Menadžer primi taj zahtev, proveri ispravnost zahteva, naravno, inkluzivni pardon, ekskluzivni gateway sa X-om, da li je sve u redu, da ili ne. Ukoliko nije sve u redu, šalje se negativno rešenje. I ovde sam nastavio crnu porukicu, opet kažem, moglo je i bez te crne porukice, mogla je samo pravougaonik, ali ajde malo da promešamo.
I ovde smo stavili event-based gateway, zato što znamo realno unapred da nakon slanja menadžeru mi ćemo imati mogućnost da primimo neko pozitivno ili negativno rešenje. Jel' tako? Stoga sam ja ovde stavio prijem tog negativnog rešenja i onda je rekao da službenik to negativno rešenje uručuje samom studentu. Ovde smo izvršili to uručivanje negativnog rešenja, tu je kraj za samog službenika. Ovde iz event-based gateway-a imamo prijem negativnog rešenja od strane studenta. Mogli smo ovde obrada, ili to sam već rekao milion puta, znači mogla je obrada i kraj. Šta bi se desilo da je bilo sve u redu kod menadžera? Znači da je sve bilo u redu kod menadžera, ajde vidimo šta kaže u tekstu. Ako je sve u redu, menadžer odobrava zahtjev potpisivanjem. Šalje nalog za izradu kartice službi za izdavanje kartica. Po završetku izrade kartice menadžer prima novu karticu. On šalje tu karticu nazad na faks. Faks obaveštava studenta da je kartica gotova i student dolazi i preuzima karticu. Dobro, da vidimo šta i kako. Znači, ovde je sada bilo sve u redu, menadžer to odobrava potpisivanjem, šalje pozitivno rešenje službeniku i sastavlja nalog za izradu kartice. E sad, ok, da vidimo šta se tu dalje desi. On pošalje nalog, taj nalog stigne kod službe za izradu kartica, oni izrade karticu, ovde sam sad mogao, to jest i trebao da stavim nakon izrade kartice jednu recimo crnu porukicu i kao slanje kartice, i tu ide kraj. Posle ovde ide kartica, ide do prijema kartica strane menadžera i on preda karticu fakultetu. E sad, nismo odradili ovu granu. Znači on kad pošalje pozitivno rešenje službeniku, službenik primi to pozitivno obaveštenje, ne rešenje, i uruči to pozitivno rešenje samom studentu. Nakon što je to odrađeno, student iščekuje samo obaveštenje od same službe. E sad ovde nisam spojio bio, ali evo ovako bi trebalo da bude. I on sad iščekuje obaveštenje o kartici. Znači on je primio pozitivno rešenje da to može da se izradi, ali sad iščekuje obaveštenje kada on to da pokupi tu karticu. Ovde nakon što su ovi sad primili, pardon, ovde opet nisam stavio kraje, znači nakon što su nekako što je menadžer predao karticu fakultetu, ovde realno ste trebali da stavite lane fakultet, ali ja sam radi jednostavnosti ovde stavio da je službenik zapravo i fakultet i službenik, jer bi morao opet da pravim lane, to je pool, i ne bi mi sve stalo ovako na ekran jednostavno, nego bi morao da scrollujem, tako da vrlo lako možete to da napravite i u novom poolu, znači stavite start neki i tako dalje. On je primio tu karticu i poslao obaveštenje o kartici, da je to njemu stiglo. Nakon prijema obaveštenja o kartici, student odlazi na faks i mislim on sad iščekuje tu karticu, ali to ne morate ni da stavite, nego stavite samo da prima karticu. Nakon što se pošalje obaveštenje o karticu, ovi uruče i kraj je za oba ova dela sistema i to bi bio taj ceo zadatak. Mislim da iz rokova, dakle, svi su vam bukvalno identične ove težine, ova je čak malo i teži nego što bi trebalo vama da dođe. Imam rešen najteži zadatak koji je došao, telefoniranje se zove, 2016. je bio. To možete da mi iscimate ili na fejsu, da vam pošaljem kako sam odradio, ili
nešto da okačim na YouTube, samo tipa sliku rešenja ili nešto. Glupo mi je da snimam klip jer ste sad već skapirali kako se rade sve ove usrane stvari, tako da vidimo se u narednom klipu, bit će koreografija. Pozdrav!